I dobar dan svima, ja sam Lovro i danas igramo CSGO. Počeo sam ovo igrati od kad je postalo besplatno i stvarno mi se sviđa. I moram priznat da mi ne ide baš najbolje, zato kad ja nisam gamer, ponavljam. Ali igra mi se i vi gledajte ako hoćete, ako nećete, doviđenja. Igramo sad deathmatch na Dust 2 mapi. Ok, evo ga, uzet ćemo ovdje AK-47 i pogoditi ovog lika ovako u glavu. Odmah za fini ovako početak. Stvarno očekujte svašta. Opa, ovo nije uopće loše počelo. Moram stvarno priznat, ni malo loše. Tak da. Loše. Ja bi sad uzeo ovaj SG nešto. To mi je onak nekako overall dobra puška, znači ima i ovaj ovo i može pucat bez toga, odnosno na ovako bliže. Tako da mi je nekak najfleksibilnija puška koliko sam skužio. Inače sad sam, ja mislim, peti rank. Tako da nisam baš tak nov u ovoj igri, ali ovoga poprilično sam numara. Okej, tu ne bi trebao biti problem. Pa da, ono kad reloadaš taman kad ti treba najviše. Ja mrzim snajpe. Ubilo me. Znači, ubijem recimo 10 ljudi i onda samo na jednom dođe jedna snajperist drugog kraja mape i jednostavno me ubije u jednom shotu s onim AVP-em ili šta je već. E, da. Moram ugasit ove ljude tu jer me živciraju. Tako. Znači, ja stvarno ne znam, ja ne znam ciljat. Nikako. To je naravni lik sa onim AVP-em. Ja pucam u zid. Vrlo često znam pucat u svoje. I to je pametno. Tu se nešto dešava. Jesam ga ja ubio, mislim, ne vidim gore od facecama ovu ljestvicu. Tako da, volim ovdje biti u ovim hodnicima. Oh. Tako, headshot. Opa, dva od jednom. Dobro je to. Tamo je lik. Opa, gotovo. Dobro, ušli smo, ja mislim, na pola runde, tako da nije baš neki skor. Evo 200. Za mene je to čisto. Okay, čim je iznad 200 je super. Da, evo vidite, peti rank sam. Ništa, idemo dalje. Uzet ćemo ovo. Zato kaj puno ljudi to uzima. Ja, da. Jako dobar početak. Tu je lik. Nije dobro hodati i pucat. A ja stalno to radim. Ajde. Da, o, to je najgore. Kad ti njega ne možeš upucat, a on tebe može. To mrzim. Ali, kad sam ja u takvoj situaciji, onda je... Dobro. Obično se zeznem ja na nekim najjednostavnijim situacijama. Ajde. Dolazi. Prolazi. Ajde. Slabo. Ajde. Tako. Zašto idem tu? Ajde. Uđi unutra. Okej. Ne, reloadaj. Opa. Tako. Dobro je kad nađeš na snajperista izbliza ovako, onda on tebi ne može baš puno. Jesmo... A ovaj treći me ubio tamo. A, super. Mogu sam sad uzeti onaj AWP. Skoro sam... Skoro ga nisam ubio. Kokoš. Možda je tu neko. Aha. Tako. Okej. Okay. Reloadam. Tako. Headshot. Ajoj. To je moj. Zašto gađam svoje? Ko se gađa? Tako. Evo, o to vam pričam. Snajperist s drugog kraja ovog mi dođe i ubije.
Tako. Da. Tu se sad vidi ko stvarno zna igrat i ko igra ovako. Ko ja. Opa. Fino. Tako. Fino. Ti nemoj se micat. Tako. Dobro je to. Ti isto. Super. A nije ovo loše. Ajde. Samo ti hodaj. Tako. Fino. Ubio me. Ovo je koliko je damage? 33, a ovo ima 11. Uzet ćemo AWP. Ovo je iz njega u... Hva! Ogromni noob. Tako. Izađi. Ajde. Tako. Tako. Super. Izađi i ti. I još ne znam, ne stignem nikad prebacit na nož. Ajde. Opa, fino. Tako, već ovo snajperom recimo bilo malo teže napraviti. Kaj gađaš, kaj je? Kaj me gađaš? Da, jedno mi je došao jedan lik i bacao grude na mene, iz mog tima. I samo baca grude i zasljepljuje me. Ono, ja mu pišem, moj tim, ono... Ubio me. I lik baca grude na mene, ja, u njegovom timu sam. Aaaa! Dobre. Okej. Tako, ne može bolje. Super. A ne, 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 ne. A da, super. Zašto botovi stalno bacaju grude? A ne moš njima ništa pametnog napraviti. Ne, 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 nemoj reloadat sad, nemoj reload... Trebao sam nož izvad. Ah, god. Prvi sam! Ovo je prvi put da sam... Moj najveći skor do sad. Opa! Dobro da je ovo video zabilježeno za uvijek. Moj najveći skor do sad. Prvi sam. I eto, ajmo tu završiti video. Znači, to je to za ovaj video. Ja se nadam da vam se sviđa. Ako vam se sviđaju ovakvi videi... Nećemo više, bježi van. Ako vam se sviđaju ovakvi videi, pišite dole u komentare. Ako hoćete da snimam još. I eto... Vidimo se u sljedećem videu. Pa pa!